Is Sam? Yes, sir. Milošević, morat ćete poći sa nama. Izvršit ćemo pretres stana i prostorije koje koristiš. Šta je sad? Šta je sad? Ja te pošaljem da uradiš posao i kažem ti šta da uradiš ti. O, Bože. Etka, Natalija, daj. Natalija. Djede, evo tu, dole. Jeste li vi sa ovom gospođom? O čemu se radi? Serija Koža, nedelja, u 20, na Prvom.